ja sam zato da vas ispravim. Da. Ja sam otišao kada je puna meni, zato što ima oštećenje kišne. I meni to je ono gde je sestra. Kažu, znaš vi šta ste uništili? Rekao, pojma nemam, neki cilj. Pa kažu, uništili ste onaj F-117, nevidljivi. Ovo rekao, bingo. E onda sam ja se setio da bi na ovaj način isto mogli da uradimo, ok, ako se Željko složi da mi napravimo jedan dokumentarni film o tome da se dele Zeljko i ja da se sretnemo negde, onda ćemo iskoristiti priliku da pošaljemo poruku celom svetu, da je mir bolji, da je razumevanje i kompromis, da je ono što je najvažnije i da je porodica ono što je najvažnije.